si se ljubav veliki grad, metropola, sebi da probaš kada si mlad, misliš da ne treba ti dozvola. Dobro večer, dobrodošla u My Face. Kako ćeš atmosferu pružiti večeras publici u Bosni i Hercegovini? Dobro večer prvo vama. Mnogo ste lepi, ja moram da kažem, da pohvali neko nekada voditelj. Hvala puno, laska mi. Hvala, hvala. Pa znate šta, mislim za Sarajevo je uvek posebna priprema, poseban odabir pesama, onako što se kaže da ih pogodimo baš u srce. Normalno 80% nekog repertoara će to biti standardno. Moje pesme, mi je ona, publika već zna šta ja volim najviše, to su stare pesme Dragane Mirković, Brene, Vesna Zmijanac. Mislim da je to nešto što se generalno sluša na svim meridijanima i sigurno voli i sarajevska publika. Biće sjajno, ne sumnjam. Spremaš novi projekti i nedavno si uradila pjesmu sa Leonom. Sa Leonom, da. Kako vam se dopada? Meni je to nešto onako bilo zanimljivo s obzirom na to da je Leon neko ko je, čini mi se, interesantan novi lik na estradi i neko ko apsolutno nema veze sa folk muzikom i sa muzikom koju ja pevam. Tako da mi je bila zanimljiva ta kombinacija kada su mi aspirinci ponudili. Mislim da je zanimljiv taj refren, da je onako neopterećujući. Znači, jedna totalna opuštena pesma, bez ikakvog razmišljanja šta je pisac hteo da kaže, onako udri brigu na veselje, što bi se reklo. E sad, naravno, u bližoj budućnosti očekujte mnogo, mnogo komplikovanije pesme. Ne znam ruču ja da podignem, ali ne brinem, jer ja od svog života želim samo lud da poginem. Bolje da hrab proumrem ako treba kao lav. Živim kao mrad. Hej, posle ponoći meni nema pomoći. Votka kad me rastavi, svi mi kažu sastani. I ovako, i onako, znam da umirem polako. Živim ludo, živim brzo, ko da nosim lade krzo. Daj se neko osvježenje na estradi, ali s kim voliš najviše da sarađuješ na estradi? Mislite na kolege? Da. Pa dobro, mislim da znate ko mi je omiljeni kolega. Sa estrade nema tu neke mnogo velike priče, ali ovako, stvarno ima dosta zanimljivih i prijatnih pre svega ljudi. Ne kažem da smo svi drugari, ali svakako postoje ljudi koji su mi mnogo dragi. Eto, jedna saradnja koju bih ja voljela da se ostvari, to mi je onako baš davnašnja želja i moram da kažem da radim na tome, to je duet sa Draganom Mirković i ja moram da se njoj zahvalim zato što je jednom intervju za naše medije na pitanje sa kim bi želela da snimi duet rekla da sam to ja i da baš želi da nađemo pesmu. Ja sam sa svim silama Dragana već dala u akciju, potrudila se, zaposlila kompozitore, ja znam šta ona želi, znam šta bi joj se svidjelo, tako da eto, to je nešto što bih ja voljela da se ostvari. Želim vam kvoda uspješnu saradnju. Evo, uvijek predivno izgledaš, zaista. Kako postižeš to? Pa sad, ako bih vam rekla nespavanjem, zaista ne bi imalo smisla i logika. Jedeš li? Stvarno ne spavam. Ja ne spavam, ne jedem, tako da ne znam uopšte da li je to pravi savjet za devojke. Pa šta znam, vjerojatno tempo života, vjerovatno konstantni neki stresovi, konstantna očekivanja, konstantna jurnjava, mislim, prosto mi nikad, ja ne znam, meni stan služi kao hotel da prenoćim, tako da definitivno akcija, samo akcija. Definitivno, samo užurbeni tempo. Puno ti sreće, želim u sve. Hvala mnogo, hvala. Sve kaješ kad se sruši sve to. Desi se ljubav, veliki grad, metropola. Sebi da probaš kada si mlad, bez dozvola. Velika svetla mrak, još veći, taj put sam morala preći. Krijem se, al od sebe ne mogu pobeći. Al od sebe ne mogu pobeći.